Zdravo svima ljudi, sa vama je Aleksa i danas ću da vam pokažem kako da ubacite neki resource pack za Minecraft. Pod jedan uđete na neki sajt i skinite neku teksturu, dobit ćete ovako nešto. Stavit ću vam ja ovaj link ovog sajta. Ja sam uzeo jednu teksturu, baš ekstra tekstura, bar po meni. Ali trenutno koristim Nugatovu i nije mi upaljen Minecraft. Pod jedan, rekao sam, pod dva, idete ovdje na start, kucate posto, posto i pojavit će vam se romek. Tu uđete. Vama treba da bude ovdje kao .minecraft prvi, ali ja sam skidao neke modove, nešto tamo, neka stranja i ja kad uđem sad .minecraft, evo ga. Sad idemo dole, ja sam svašta na mjesto, tako da ništa ne morate da se čudite. Vidimo ovdje resource packs, uđemo tu, dva puta kliknemo i otko znam koliko, da li vi uopšte imate teksturu, ali nema veze. Ako hoćete ovu teksturu, uđete na ovaj sajt, idete dole, vidite ako hoćete za 1.8, tu stisnete koliko je, mislim, znači ovo je 1.7, ja sam nju skinuo. Sad kad otvorimo ovdje file, uzmemo ovaj folder i ubacimo ovamo. U stvari, kako da kažem, nema veze. Sad, stisnem F32 i ovo ću ja da obrišem, zato što mi je ovo za 1.8. Sad, možete zatvoriti to. Kada upalite Minecraft, sad ću stopiram video dok mi se ne upali Minecraft. Ovdje imam YouTube, Viva-Craft kanal, a i teo sam da... Znači, pokazat ću vam i kako da instalirate X-Ray mod. Ima svašta ovdje da se instalira. Možda vam je... U stvari ostavit ću vam link od sajta, neću sad da ga zatvaram. Neću ga sad da zatvaram. Like a bus. Znači evo, sad ću stopirati video dok mi se ne upali Minecraft. I eto. Da ljudi, evo vidite verzija, znači 1.7 verzija, ako uzmete 1.8 ponovo će vam raditi, ali radit će vam ali samo ako mislim radit će vam, ali Swordovi će onako da vam budu kao malo, kako da kažem, drugačiji. U stvari, Steve će da bude drugačiji. Ako ste skinuli za 1.8, koristite 1.7 verziju, onda isto Steve. Znači mora da bude određena verzija, ali mene to mnogo nervira, taj Steve, pa zato i snimam ovo. Tako da vraćam se za neki minut. Stvari ljudi, se čekat ću ovako da vam se upali Minecraft. Ja ću vam da li, ne znam, ja ću vam link ovo, ceo link, a ja velim mater što sam sad napravio. Ceo link ću vam dam, a i da ću vam samo link od sajta. I pokazat ću vam X-Ray mod kako da namestite. Znači to je kao hack X-Ray. Nije loše, baš ekstra, ali on ima i Kilaura mod. Samo ovdje settings, mod i naći ću možda Kilaura mod. Sad će Minecraft za neki minut. Ja gledam sad da se ne spalim, da mislim, znači ne smijem da stopiram video jer nešto mi baguje Bandicam znači ja sad kad stopiram kao ja stopiram video i prekine da snima, ne razumijem zašto, ali nema ni veze.
Evo, kad smo ušli, idemo options, research packs. Da, ja koristim Nugatovu, kao što vidite. Nugatovu. I evo, eto ga. Idemo down. Sad će da mi setka Minecraft i to mnogo izgleda, zato što snimam preko samo desktop, a ne i ovo. Znači vidite teksturu. Ući ću na Viewcraft. Samo da se logujem pa ću da desktopiram. Ljudi, evo nas nazad. I kao što vidite, nama tekstura radi. Vidite ovako normalan je skin. Kit, ja imam ovdje neki rank, šta ima veze. Kit veteran. Evo vidite. Znači skin da mi je za 1.8 verziju sad tekstura bila. Bilo bi mi skin, bože sačuvaj. Ali eto, ja sam sad vama pokazao. Evo i video odmah izbacujem. I eto ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da sam vam nešto i pomogao. I da ljudi, ako želite da snimam na Lineplexu, ja sam se ono zeznao, ono je bilo još prošle godine, onaj premium account što sam vam pokazao. Znači bilo je još prošle godine. Isteko, to je bilo hakovani premium, ja nisam imao više, možda jesam, ali eto tako. Znači, ako možete bilo koji premium da mi date, bilo koji, znači ne morate baš ono, znači bilo koji premium i samo bi to volila. I to je to što se tiče ove epizode. Zdravo!